Sećate se prošle nedelje kada mi se nije pojavio Bane Mojićević i kad sam ja rekla da sam ja mnogo dobar čovjek i da mogu mnogo da oprostim i da mnogo mogu da volim ljude, a ima i poseban razlog za to kada je Bane počinjao karijeru. Ja sam bila tako radila prvi intervju s njim i nekako je prirastao za srce. Ne mogu da se naljutim na čovjeka kome sam otškrinula vrata. Evo, on je danas ovdje sa nama, pa da vidimo šta će da kaže u svoju odbranu. Tesića. Kao prvo izvini, a kao drugo dobar dan. Dobar dan. E, šta je lepo vaspitan gost koji dođe i kaže izvini. Pa znaš bilo šta? Mi je neobično, evo da kažem u javno, jer ti se ono nikad nigde ne kasniš i nisam imala srca da se naljutim, ali si me stavio pred svršen čin. Znači, ono ili da plačem, ti kažeš, pa ja sam, šta si rekao, ja sam na treningu ili tako nešto? Ja sam bio u tom trenutku kad me zvala organizatorka, bio sam negde u blokovima na Savskom keju, sam bio ono na trčanju, ja, na znači, treningu. Van sebe u trenutku rekao, izvini, sve je to lepo što ti trčiš, a šta ja sada radim u živom prostoru? Mi kažeš šta da radi. Ne, kažem ti, to mi se ne dešava. Pazi, događa se da nekad, desilo se par puta da zakasnim, ali ne kad već počne emisija, nego znaš, onda sam baš u nekom... Dobro, u saobraćaju, u gužvi drugom snimanju. I da ne krenem na vreme i onda, znaš, budem baš pod velikim stresom, ali stignem. Ali da ne dođem, to mi se desilo jedno. Ja sam stvarno bila iznenađena. Jer, jednom da li je moguće pre 9 godina mi se desilo, razumeš. I sad kao, ja još gledam, rekao, da sam upisao, poslao ti screenshot da sam navio podsjetnik i dan pre i na taj dan. Ja ludim u moment rekao što da radim, ja sa screenshotom sad ulazim u program, nema čoveka. I ne razumem, znaš, a ja onako nikakav znojav sav, znaš, ono, dok dođem do stana, dok se istuširam, dok se spremim, gotovo je već. To je već, da kažeš dobar dan i doviđenja. Znaš, mislim, da sam bio negde bliže, da sam imao makar 15 minuta više vremena, sigurno bih došao, ali ovako, dobro, baš bez veze situacije. Imaš sreću sa mnom, ja nisam zlopamtila i nisam neko znam ko će ja da se... Znam ja da si ti jedna dobra duša i ovaj, mislim, koliko sam ja tebi prirastao za srce, toliko i ti meni, pošto smo, eto, ono, zajedno na neki način zajedno. I počeli karijeru u Grandu i, ovaj, i prema tebi stvarno imam neku... Ne mogu da kažem obavezu, ali osjećam potrebu ljudsku da... Ljudsku obavezu i profesionalno. Pa ljudsku, prijateljsku više. Prijateljsku, šalimo se, naravno, sve u redu. Hvala ti na ovim lepim rečima i hvala što si došao. Ispunili smo, znači, ono što smo dogovor je ispunjen. Ali da pređemo na neke druge teme, sada hoćete proganjati čitavog života, znači, ali nema veze. Šta si ti radio za vreme korone? I ti se nismo videli ni čuli. Možda si dolazio kod mojih kolega, ali nekako se nismo ti i ja sretali konkretno ovdje u studiju. Jesam, dolazio sam kod tvojih kolega nekoliko puta za sve ovo vreme. Pa, u toku korone, šta sam radio? Da li si malo snimao, da li si... Ja sam puštala, kažem, tvoje pesme, najviše ali... sam, iskreno ti kažem, najviše sam odmarao. Najviše sam odmarao, najviše sam negde se vraćao u kolosek i vraćao sam se sebi. Ovaj, posle toliko godina, bez ikakve pauze, možda sam imao koliko ti ono, godišnje aktivno... po desetak dana da, negde odmora. Da, već 15 godina se profesionalno baviš od Zvezda. Pa malo i duže. Duže, je li tako? Ovaj. Ja sam stala kod 15. Malo smo se zabrojali, ali mislim da je od početka, od onih prvih audicija i prvih pojavljivanja, prošlo 17 godina. Ovaj. Ima već, je li? Da. 17 godina, tako da baš onako dug vremenski period. A mi sve period... lepši i sve mlađi, zato ti ja kažem da zakucamo na 15. To nam takva... Ovaj, horoskop i takva genetika. Da. Najviše sam, kao što sam ti rekao, odmarao. Najviše sam vremena proveo sa decom, sa roditeljima, s porodicom u selu, gde u prirodi, u miru, tišini. Pa u mom selu gde sam odrastao. Nedaleko dakle, Čačka, tata, da. Tako? To je Gornja Goranica kod Čačka i tu smo bili celo proleće, celo leto do septembra dok je Radoš krenuo u školu. Da nije krenuo ovog septembra u školu, vjerojatno bih bio do nove godine. Kaži mi, kako si se ti uklopio u prvi razred? Ja uvijek, dete plače, meni uvijek žao roditelja, kada dete neće da uči, ja odmah pomislim, jadni ti ljudi s njim. Pa znaš da mi je trebalo? Znaš da mi je trebalo tako nešto da me još onako dodatno ovaj, izdriluje, tako kažem, i da se naviknem na neke nove obaveze, na neki novi raspored i novu organizaciju života, znaš. Ali... Za sad se jako dobro snalazi i on, što najvažnije, a i mi svi zajedno sa njim. Tako da, kažem, idete dobro. Redovno, ne idete online, pošto je prvak. Kako idu redovno, pošto klinci do četvrtog razreda idu redovno, međutim, podeljeni su u dve grupe, svako odeljenje. Manje su da. Razredi, u stvari, da. Da, manje su te grupe i ono, maske, maltretiranja, cimanja, ali dobro. Vidim da klinci se ne bune ili ne znaju ni šta ih je snašlo. Da. Dobro je, za sad je sve kako treba, krenulo je drugo polugodište, pa vidjet ćemo
Dobro, ti delo je da će biti marljiv đak ili će ga možda zanimati više sport i više priroda i više? Da će biti naučnik ili će biti sport? Koliko vidim, ne interesuje ga škola puno i ta vrsta obaveza. Nije mnogo zainteresovan, više je zainteresovan za sport, više je zainteresovan za muziku, za tako, uglavnom umetnost. A mislim da će Mašo biti onako po nekim mojim procenama, koliko to može čovjek da procene, mislim da će biti onako dobra i marljiva. I marljiva, da. Devojčice su uglavnom takve. Pa obično i mlađa deca su prodornije u životu i snalažljivije. Ono što mene interesantno jeste da ti si, da kažem, relativno mlad. Ti si možda imao 18 godina. Koliko si imao kad si pobedio? Ja sam imao nepunih 18. Tako, otprilike. Da li bi ti volio da sutra tvoja deca krenu tvojim stopama? Sad znaš i lice i naličije i medije i javnost, znaš, bukvalno odadoš, pa ne bih igricu. Imao, znaš, ne bih imao ništa protiv. Ne bih imao ništa protiv i sigurno im ne bih branio, sigurno ne bih bio onako neki sudija koji će sad, ono, znaš, da nešto, da ih ograničava na bilo koji način. I mislim da ukoliko se budu odlučili da krenu tim stazama javnog života, da će im biti lakše utoliko što imaju pored sebe nekoga koji ima dovoljno iskustva i dovoljno godina provedenih. Ti si nekako povukao nogu s tim zvezdama Granda, pa je takmičenje sve bolje i bolje napredovalo u sezonama koje su dolazile. Pa jeste. Prva ta generacija naša je manje više bila i neki eksperiment. Eksperimentalno odeljenje. Pa da, ljudi iz produkcije nisu ni imali predstavu šta ih... Ali ste bili senzacija. Šta ih očekuje. Mada jesmo bili senzacija zato što ništa slično nije postojalo ni pre toga godinama. A i posle toga, mislim, u to vreme negde su krenule i druge televizije. Jeste bili nekako i regeneracija i nešto potpuno, ono, kažu, nešto sasvim novo i drugačije. Jeste i neki onako simpatični klinci koji lepo pevaju u moru nekih ozbiljnih, već afirmisanih imena i ljudi koji su i do tada imali onako ozbiljne karijere i onako pojave se neka deca koja tu su pobrala simpatije cele Srbije i mogu slobodno da kažem, celog XU prostora. Ti si imao nekoliko svetskih turneja sa zvezdama Granda, proputovali ste ceo svet. Kako se sećaš uopšte tog perioda života? I verujem da to često pitaju, ali to je sada naučna fantastika klincima koji se takmiče i koji nam je predstavu šta ih čeka, jer je takmičenje doživjelo brojne probleme u propozicijama, u izgledu bine, u ne znam već više čemu sve ne. I došli su neki novi klinci koji su, možda su se malo i pogubili u samom tome. Šta da očekuju i kuda da idu? O tome ti pričam. Ne znam, na žalost ili na sreću, promjena je jedina sigurna u svakom poslu i u životu generalno. Tako da je i ovo takmičenje... Da li je bilo lakše i bolje vama? I takmičenje je moralo da pretrpi mnoge promjene svih ovih godina. Ali ono što se meni ne sviđa lično je što je to više postao neki muzički reality nego takmičenje mladih i, da kažem, talentovanih ljudi. Da se više stavlja akcenat na neke onako reality aspekte samog show programa. Promenila formu, da, to hoćeš da. Ali dobro, u drugačijem vremenu živimo i to je potpuno negde i očekivano. Mi smo imali sreću da smo jedna od, da kažem, dve ili tri generacije, mislim dve, koje su imale ozbiljne svetske turneje. Mi smo bili u Americi, ja mislim, svi zajedno pet puta, ovako pojedinačno i više. U Australiji, celu Evropu, uzduž i popreko, mislim, o Balkanu, bivšoj Jugoslaviji, svuda. Ja mislim da ne postoji grad, ne postoji varošica u Srbiji gde nismo imali koncert. Da. Čak smo imali turneju koja je trajala, boga mi, nekih par meseci. Imali smo dva koncerta dnevno. I to su sjajne neke i uspomene i ogromno iskustvo koje mlad čovjek može da ponese. I žao mi je samo što nisam zapisivao te neke momente koji su nam se događali, jer bih sigurno mogao da napišem knjigu
od svega što smo doživeli i proživeli zajedno. Kaže mi, da li ti je neko možda zapao za oko od takmičara koji se sada takmiče ili u prethodnim sezonama da bi po tvom sad evo skromnom mišljenju mogu da napravi neku karijeru sličnu, jel te, tvojoj Tanjinoj, Slavičinoj, Darkovoj i tako dalje? Pa moram da priznam da mi niko nije toliko skrenuo pažnju koliko recimo Isak. To je one inače senzacija u posljednje vrijeme kako se pojavio i moja djeca to slušaju po ceo dan i non stop vraćaju taj njegov nastup. Stipu Gati Boji, ne znam šta je bilo, ono, od Bebeka, oprosti me što te volim. I to mi onako i meni kao čovjeku koji se bavi time profesionalno, znaš, onako nešto nesvakidašnje da se jedan takav momak sa takvim glasom i takvom harizmom pojavi u moru svih ostalih koji prebijaju narodnjake, ono. Žargonski rečeno. Da, i da skrene pažnju na sebe. Tako da to on mi je onako najveća senzacija u posljednje vreme, ali ima zaista puno mladih, pretalentovanih ljudi koji predivno pevaju, samo što, nažalost, ne mogu svi da... Treba im malo zvezdane prašine, da, malo sreće, dožive to što smo mi negde doživeli i da dobiju svoj prostor i svojih 5 minuta. Hoćemo da poslušamo Grme trube i samo da mi ispričaš kako je došlo do te saradnje, pošto ja tu pesmu mnogo volim, neko je nekako veselo. Kaže, idem u kafanu jer kuća mi nije uz put i tako dalje. Hoću, to je... Dušan Bačić, čini mi se. Da, Dule Bačić, i od te pesme pa na ovamo mi je nekako se otvorilo mnogo puteva i mnogo sam uspeha postigao. Ništa, ajde da pošaljemo jednu dobru poruku sa pesmom Grme trube pa da nastavimo razgovor. Nisam znala to, to ćeš mi sada pričati. Evo nas ponovo u studiju, nastavljamo priču kako to kad za Grme trube sve se u životu promeni. Kako ti znaš kada nastupa prekretnica? Osetim negde i intimno da se ja menjam i da će nešto krupno da se dogodi. Kao što sam imao, recimo, osjećaj baš te godine kad sam snimio Grme trube, to je bio neki januar, februar, i onda sam imao promociju 4 nove pesme, od kojih sam tačno znao koja će da postigne najveći uspeh, a to je bilo Ne ide vino bez harmonike. I zapravo, Grme trube, Ne ide vino bez harmonike i Ljubi, ljubi su 3 pesme koje su jako veliki hitovi u Hrvatskoj. I one su mi otvorile vrata jednog novog tržišta, nove dimenzije, novog sveta. Tako da je to neka faza kad sam snimao vesele, što ti kažeš, vrcave pesme. Ja sam inače onako, znaš, više neka bojemska duša i više neke balade i pesme sporijeg ritma volim, ali uživam isto tako i u ovim bržim stvarima i onako svaki put mi je koliko god da otpevam, koliko god da sam puta otpevao, ne znam, i Grme trube i vino i harmonike, svaki put negde kad nastupam i kad ih pevam ponovo, drugačiji osjećaj imam i drugačiji doživljaj. Znači, pesma živi. I da, pesma živi, i to je najvažnije kad vidiš ljude ispred sebe da koliko sa oduševljenjem, znaš, slušaju i znaju svaki takt i znaju svaku reč i snimaju i pevaju u glas. To je zaista najlepši osjećaj, najlepši moment. Kakav si sa duetima? Ja nešto pokušam da se prisetim, nešto se ne sjećam. Pa nisam imao puno. Nisam imao puno. Sa Tanjom Savić je bilo više kao featuring, znaš. Da. Jer je ona tu imala neku možda deonicu, jednu rečenicu je otpevala. To je bio naš nastup na Beoviziji. Na Beoviziji 2007. Jeste. A imao sam duet na prvom albumu sa Slavicom. Ne mogu da se setim. Voli me, moli me. Je li tako? Moli me, moli me, moli me. Znam tu pesmu, to je duet. Viš, dosta je vremena prošlo. Pa mnogo, pa 2005. to je već. Da, već ima tome. Eto, već ono, ko se tad rodio je već uveliko srednju školu. Da. Da li si u karijeri posle imao možda nekih ponuda ili prosto tvoje kolege se dele na one koji isključivo su da neće duete i oni koji samo duete snimaju, im to prolazi super? Nisam isključiv po tom pitanju. Sve zavisi od dobre pesme. Ako mi se pesma dopadne, ako je zaista
odgovarajuća i ona prava i ono koju osetim, onda mogu onako raspoložen sam da... Mislim, neki ponuda sad, nisu, kako bih rekla, kompozitori stajali sa radom. Možda se nije nastupalo, ali bilo je tu različitih kavera, bilo je tu svega i svačega sada, prethodne godine. Znači, muzika je nešto što mora stalno da se, što kaže Jovan Periš i svoj kolega, nisam pevao, zaboravit ću da pevam. Glas će mi se promeniti. Muzika živi u nama i ne možemo svakako, ni mi muzičari, ne možemo bez muzike, a i publika i obični ljudi, da tako kažem, normalni ljudi. A vi niste normalni. Vi ste muzičari, jel? Da, mi smo muzičari. Ne mogu bez muzike. I sve ovo vreme su moje kolege se pojavljivale online i snimale neke koncerte i nastupe i kavere, što smatram zaista sjajnim. I imam i ja neke ideje koje planiram da realizujem u toku ove godine, kada reč o kaverima i mojih nekih starih pesama i tuđih. Zašto da ne? Treba to malo osvežiti, da. I to je nešto što je sad jako aktuelno i vrlo rado slušano. Jer kad su druženja, jer smo onemogućeni da se sastajemo na javnim mestima i da se družimo i da ono lumpujemo, onda se više druže ljudi po kućama i onako neke privatne sedeljke. I tu se naravno uvek sluša i gleda YouTube i kaveri nekih starih hitova. Da, nešto stvara tu intimnu atmosferu. Tako je. I to ja volim onako privatno da čujem i da vidim. Znaš šta me zanima? Da li si razmišljao o nekoj novoj pesmi? O nekom novom poslovnom poduhvatu? O nekom projektu, što bi rekle kolege? Razmišljam intenzivno. Evo, postoji ta pesma koja je još uvek aktuelna, da kažem sveža, ako nema druge, ona koju si ti. Ja moram da kažem da smo imali anegdotu, evo da kažem da nisam ni ja ovde potpuno, da sam skroz informisana. Ja obavezno slušam profesionalnu muziku i kada smo spremali šta ćemo da pustimo Banetovo danas, sam rekla Grame Trube obavezno i javlja mi kolega Dimke i kaže ako nema druge. Pa kažem kako nema druge, ima još neku pesmu. Ma kaže ako nema druge, to moja pesma. Ma dobro, pusti me. Znači sad ja kapiram da mi čovjek kaže ako nema druge, može i ta pesma. I onda si je zapamtit ćeš za sva vremena. To je još uvijek aktuelno i to promovišem. Imam želju da snimim jednu predivnu pesmu od mog velikog prijatelja Mirka Šenkovskog Džeronima. Opa. Koju planiram negde za proleće. Ja se iskreno nadam da ću to završiti sve do tamo negde aprila, maja meseca. Da se ne olenjim baš puno, znaš. Jer, da ne zaboravim puno, puno je bilo odmaranja, spavanja, nerada i neaktivnosti. Ali sam iskoristio ovu godinu, da kažem proteklu godinu, da snimim novu pesmu i da se maksimalno družim i vežbam sa muzičarima svojim, sa bendom i da se pripremamo za nastavak. Kakva su tvoje prognoze? Kada ćete vi da počnete ponovo da radite? Ja se iskreno nadam što pre, ja, to je neka moja intimna želja, ali tvoji menadžeri i tvoj tim, da znaju verovatno bolje. To je želja svih nas, naravno, ali ja negde kapiram da bi trebalo... Maj? Pa tako. Tako, posle Uskrsa da će se otvoriti dosta toga. Ja bih jako volela i ja stalno potenciram to ovde i možda sam već išla i dosadno, ali ja bih volela da pevači što pre počnu da pevaju, jer kada pevači rade, sve rade. Znači, pa jeste, to je negde i pokazatelj. Mnogo delatnosti je prosto uključeno. Pa sve je vezano, u jedan lanac. Lanac ishrane i svi smo jako pogođeni ovim ugostiteljstvo i estrada i... televizija, mislim, sve je jedna celina. To kako da ne, pa mislim, ja prvo mogu da kažem kako sada nalazim goste, kako su nekada gosti dolazili, koji je procenat bolestih. Mislim, mogu da pričam o tome, ali ovo je zabavni program. Da, nema potrebe, to već dobro znamo svi. Znam kako sam funkcionisao proteklih meseci, da je to bilo više online. Znaš kao, ajde da te uključim u program. Ajde da me uključiš u program, ne znam, u 9 ujutru ili u 6 popodne. Tako ti bar ne moraš da se šminkaš tako. Staviš neku kapicu i mahneš. Sebi, ali dobro, mislim, i to je novo vreme, novi svet, novi trendovi, nova potreba, da, apsolutno da. Nova potreba da će sve više se konzumirati taj program putem društvenih mreža više, da, online. I online.
Da, i Bogu hvala da to ima, da je bilo bez društvenih mreža sve ovo što se desilo. Ja mislim da bismo mi definitivno skrenuli i prolupali. Znači, nažalost, da. Nažalost, jedino... Nemaju svi selo, nemaju svi mogućnost da izađu iz svog dvorišta. Nemaju, znaš, ima mnogo ljudi koji su psihički otišli, složit ćeš se sa mnom, vidiš da su onako, možda otišli, otanjili psihički, zato što su zatvoreni. Znaš, kao mišolovka, vidiš ti sve to po sebe, ali si ograničen. Da, i zatvoren si i onemogućen da vidiš neke drage osobe, znaš. Jeste. Koje... Potpuno ti je bilo normalno da je kaj da se vidimo, ne znam, za pola sata tu i tu sad, ne može. Da. Ali ja sam, mogu da priznam, iskoristio prošlu godinu jako dobro da se na tom psihološkom planu, ako baš... Uzdigneš. I uzdignem i ojačam i da onako posložim lepo sve. Dobro, to ono što je najvažnije. Kaže mi samo za kraj razgovora, kako reaguju tvoji klinci kad te vide na televiziji? Ko se hvali, a ko krije ili da li se oboje hvali? Kako to zvuči, volila bi da nam ispriča? Pa dobro, oni su već naviknuti, već su negde prihvatili da je tata javna ličnost i da je tatin posao da se pojavljuje u medijima i na televizijama. Ranije dok su bili jako mali, to im je bilo onako baš čudno. Zašto ti ideš kad su sve mame i tate kući, a ti ideš vikendom, ne, kako ti to radiš? Kad svi normalni ljudi odmaraju, naš tata je na putu i radi negde, peva. Ili još gore, tata peva, tata ne radi. Da, tata peva. Kao šta je tatin posao? Da, pa peva. Tata peva, i zlo ne misli. A sad su već to prihvatili i Radoš ima tu... da tako osobinu. Kažem, i osobinu ima naviku negde da kad se upoznaje sa nekim, znaš, pa hoće da bude malo, malo bitniji, znaš, da se poistovećuje sa mnom, kao moj tata je pevač. Pa pedigre, čekaj, pa pusti, mislim, malo li. Malo istorijska ličnost. Traženje malo i nema veze, to je slatko. To će biti, znaš kako kažu, imaš dete dok imaš, prvo imaš bebu par meseci, pa onda imaš, ne znam, dete do par godina, pa onda imaš školarca i sve po par godina traje. Tinejdžera imaš samo 5 godina, posle ga više ne zanimaš. Tako da nek se hvali, neka bude srećan i veseo. Da. Dokle god bude hteo da se druži s tobom. Tako je, trudim se zaista da što više vremena provedem sa njima i da imamo što otvoreniji odnos i komunikaciju i da onako negde iskoristim baš to vreme. Dok hoće da se druže s nama. Tako je, tako i dok me slušaju i dok me gledaju. Kao Boga, kao u televiziji. To je to. Hvala ti puno što si bio gost danas. Ako nema druge, pustit ćemo ovo. Hvala tebi i izvini još jednom za ono neprijatnost od pre 7 dana. Nije problem nikakav, rešili smo. To kažem, sreća tvoja što nisam neko zlo, inače. Ja sam to već zaboravila. Hvala ti puno, idemo dalje. Od sad ću navijeti 7 alarma da me podsjećaju. Sve, okej. Ako nema druge, dok ne bude druga, slušam u prvu. Hvala ti. Hvala tebi.